U vantelesnoj oplodnji postupak oplodnje i deobe oplođene jajne ćelije odvija se pod budnim okom embriologa. Mi to sve u laboratoriji radimo do tog momenta 3. ili 5. kada ćemo mi vratiti taj embrion i čekati naš rezultat. To deluje ovako lagano i fino, a ima puno detalja. Ključne su medijumi, laboratorija, kvalitetan materijal s kojima se radi i na kraju, kada taj embrion treba da se vraća, mi jako volimo da sednemo sa parom, da im pokažemo njihove embrione, oni vole svoje slike i to sve dobiju i onda oni s nama porazgovaraju koji od tih embriona ćemo mi da vratimo. Znači, koji ćemo, koliki ćemo broj i da li ćemo raditi zamrzavanje preostalih ili nećemo, da li ćemo raditi blastocistu ili nećemo, da li ćemo kako god. I to je zajednička odluka i to je jako dobro. Embrioni koji se vraćaju u telo žene se vade iz inkubatora. U Petrijevoj šolji oni su stavljeni u poseban medijum za embriotransfer koji je pripremljen u ovu svrhu i gde embriolog sa tankim kateterom ulazi u Petrijevu šolju u medijum i navlači embrione. Embriotransfer je postupak u vantelesnoj oplodnji gde se embrioni vraćaju u matericu žene. To podrazumeva da imamo jedan fini kateter koji se postavlja u matericu, pri čemu ima tačno ograničenje koje smo prethodno izmerili da bismo postavili na pravo mesto. Kroz taj kateter koji se nalazi u materici, embriolog sa ovim drugim kateterom dodaje embrione koji se nalaze u ovom delu. Time smo dobili da ovaj kateter koji je vrlo tanak izlazi na kraj i ovim delom, najtanjim na gornjem na vrhu, ubacuje embrione u matericu. Na kraju se oba katetera zajedno izvade iz materice i transfer je završen. Sam transfer je bezbolan i komforan za pacijentkinju. Neko koristi ultrazvuk, mi mislimo da ultrazvuk nema potrebe jer smo prethodno ga koristili kod aspiracije i pri čemu smo sve izmerili. Ovako omogućava jednu lakoću da se taj transfer uradi bez iole bola. Jako je važno da transfer bude beskrvan i bez sluzi. Time u stvari mi omogućavamo da kateter koji sadrži embrione bude potpuno čist i kad embriolozi vide čist kateter, to je znak da je transfer dobro urađen. Kada se uradi embriotransfer, svaka pacijentkinja dobija svoju sliku na kom se vide embrioni koji su bili uživo na ekranu. Isto tako dobije i sliku u kom se vidi gde su oni ubačeni kada se uradi ultrazvučni pregled koji je u stvari kontrola samog transfera.